Ako govorimo samo o ovoj temi, onda apsolutno nema nijednog, nijedne stvari zbog čega bi trebalo doći, ali samo da znamo da ovi protesti pre svega nisu protesti za zdravu životnu sredinu, ovo su politički protesti. A sama želja da se zabrane sva geološka istraživanja, znate šta to znači? To znači zabraniti eksploataciju uglja, šljunka, peska, bakra, litijuma, čega god hoćete. Ne postoji, dakle, nijedna država na svetu koja je to ikada uradila, ne postoji nijedna država na svetu koja je dovoljno bogata da sebi može da dozvoli da uvozi sve ovo što sam sada rekla, a ima, bogata je tako nečim. To znači nema struje, nema ničega. Moramo da budemo racionalni, moramo da budemo ljudi koji ćemo sesti za sto i razgovarati o svemu tome. Pričao je da Ritu i sve analize i sve naučno potkrepljene činjenice kažu da je on potpuno bezbedan za eksploataciju. Međutim, ovo se prebacilo sada na jedan drugi teren, teren koji nije životna sredina, koji je potpuno politički. Znači, ajde malo da probamo da odvojimo to, politika za politiku, dakle, borimo se, nećemo vlast, nećemo ovo, nećemo sve to, ok, ali moramo da stanemo i da kažemo šta je struka, šta je znanje, šta je budućnost. Litijum kao kritična mineralna sirovina, bez njega nema ni električnih automobila, ni iPadova, nema ni kamera, ali nije samo litijum. Srbija ima i molibden, i bakar, i antimon, i hrom, i aluminijum i tako dalje. Znači, imamo nešto što u skladu sa zaštitom životne sredine možemo da eksploatišemo ne zbog nas, nego zbog svega onoga što ide u budućnosti.